Najprije dobroveče i poštovanje svima. Derbi je opravdao svoje očekivanja. Mislim da se mogao vidjeti dobar nogomet sa obe strane. Bilo je i šansi, tako za nas, tako za Osijek. Vrlo žustra, tvrda utakmica. Ja sam vrlo zadovoljan pristupom mojih momaka. Čestitam im za to. Imaju zato sutra slobodan dan. Nek slave veliku Gospu. A i ovaj bod, jako znam da bi mogli više, ali zaista posle Dinama bilo je važno ovu utakmicu ne izgubiti, pre svega odigrati muški, što smo danas i uradili. Zato momcima još jedan put svaka čast i priznanje, otrpili su sve što se trebalo otrpiti i poruka idemo dalje, samo tako. Zaista sam vesel i tog boda, ako će ko misliti da to kao nije uspjeh za Hajduka u tom trenutku protiv ove ekipe Osijeka, koja je dobro posložena, koja je dobro vođena, koja je fizički čak i jača od nas, to se vidi već na prvi pogled, za nas je to dobar bod i dobar podstrek za naprijed. Molim pitanja. Izvolite. Gospodo, Darija. Ovo je jedna od ponajboljih utakmica Hajduka. Pa gledajte, u taktičnom smislu da smo odgovorili na sve što je bilo, ja, pošto ipak Osijek sa 5-6 zaista visokih igrača i dobrim centar šutovima i kod prekida i kod kornera, mi smo dobri muški odgovorili na to, iako ponekad smo i bilo i malo sreće, a bilo isto i za Osijek. I mi smo imali neke prilike, tako da jeste, dižemo se polako. Vidite da sam opet puno izmenio tim, malo zbog povreda, malo zbog odmora igrača. Ipak pred nama je utakmica, dve utakmice godine, znači Maccabi, Tel Aviv. Tako da nikako, tu nije bilo nikakvog kalkulisanja, ali svejedno dobit će priliku još neki igrači ako bude zdravstveni bilten povoljan u ponedjeljak i utorak. Možemo dalje, Dado. Pušnik, očigledno vam je onda Evropa puno važnija od domaćeg prvenstva ili... Ne, to nije istina. Najvažnije je domaće prvenstvo, pošto s tim stečeš Evropu. Znači, uopšte, gledate, ni na kraj pameti mi ne bi palo da bi podcijenio i jednu ekipu u Hrvatskoj ligi. Od svake možeš izgubiti ako ne pristupiš utakmici 100%. Tako smo i mi danas u Osijeku, a ja mislim da Osijek je jedan od ekipa za prve četiri, to je sasvim jasno, to se vidi. Tako da mi smo ovu utakmicu uzeli 100% ozbiljno. Ali ipak, kako kažem, na kraju uma, to je normalno, svi žele, naročito naši navijači, javnost u Dalmaciji i upravni odbor, naravno i mi, i stručni stožer igrači, da napravimo čudo, protiv Maccabi Tel Aviva, jako će biti vrlo teško. Treba biti realni. Da vas je Osijek nečim iznenadio? Ne, nije. Pogledao sam sve njihove utakmice do sada. Vidio sam kako su igrali, sjajnu utakmicu protiv Lokomotive, tako da ničim nas nisu iznenadili. Znali smo da su dobri tim i to je to. Možemo dalje, Slavene. Šta mi je mogli reći o Grku? Kako se sedi o Sava Sudencovi? Sovac Gencoglu odigrao dobru utakmicu, gledate da je s nama samo tri dana, odigrao je dobru, čak kažem vrlo dobro u taktičkom smislu, znači u sredini, ali normalno još treba puno da navikne na neke igrače, da navikne na stil igranja koji imamo, ipak je on upao van, zato sam ga izvadio malo brže, tamo ne znam koja minuta bila, ali 60-a tamo nešto, da ga malo i odmorim, pošto ipak... Ipak trebamo imati konkurenciju za taj Tel Aviv. Nisam ga htio potrošiti, to hoću da kažem. Imamo li još pitanje? Molim. Mario. Imam pitanje, ne bih volio gospodina Pušnika u vas probleme, ali ja sam razočaran na to suđenje, ljudi sam ko pas na ovoj konferenciji. Nakon odličnog nogometa sam ljudi ko pas na suđenju. Pa dobro, gledajte, to je vaše osobno mišljenje, ja se samo smijem kao i uvijek. Gledajte, suđenje je bilo kako je, nikad ga neću komentarisati, nemojte ni očekivati da ga hoću. Znam koja su pravila u HNL, tako i da nisu ta pravila, ja ne bih komentarisao suđenje. To je
to je kraj, što sudac svira, to je, to ne možeš promijeniti. Mi smo svi u istom loncu, ja kažem, i suci, i mi, i navijači, i svi vi djelatnici u tom nogometu. Mi treba da se trudimo da taj nogomet bude što bolji, a vi pišite da bude što bolji.